Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak iz trigonometrije gde ćemo koristiti adicione formule. Kaže, ako je alfa plus beta jednako pi četvrtine, dokazati da je 1 plus tangens alfa što množi 1 plus tangens beta jednako 2. Dakle, obično kad imamo nešto da je potrebno da se dokaže, uzmemo levu ili desnu stranu. U ovom slučaju ćemo uzeti levu stranu i pokazat ćemo da je ona jednaka desnoj. Dakle, nama je leva strana jednačine zapravo 1 plus tangens alfa što množi 1 plus tangens beta. I to je sada dalje jednako. Ovde imamo problem u daljem rešavanju zadatka jer imamo dva različita slova. Imamo slovo alfa, imamo slovo beta. Pa da bismo rešili ovaj zadatak i da bismo uprostili, najbolje je da jedno slovo izrazimo preko drugog. I to možemo da uradimo upravo koristeći se ovom drugom jednakošću. Dakle, imamo da je alfa plus beta jednako pi četvrtine, pa iz nje možemo da izrazimo da je beta jednako pi četvrtine minus alfa. Dakle, samo smo alfa prebacili sa desne strane jednačine i to je postalo minus alfa. I sada ćemo da ubacimo to ovde u ovu našu polaznu jednakost, dakle 1 plus tangens alfa prepišemo, puta jedinicu prepišemo, tangens prepišemo, a umesto argumenta beta pisat ćemo pi četvrtina minus alfa, da je dalje jednako i sad koristimo adicione formule za tangens da bismo rešili ovo pi četvrtina minus alfa i ovaj tangens. Dakle, opet ovo sve možemo prepišemo 1 plus tangens alfa puta 1 plus. E sad, kako rešavamo mi kad imamo nešto tangens pa u zagradi alfa minus beta? To se rešava po formuli tangens alfa minus tangens beta kroz 1 plus tangens alfa puta tangens beta. Dakle, mi ćemo sada primenjivati tu formulu ovde. S tim što ćemo uzimati, bit će malo čudno, uzimat ćemo da nam alfa bude pi četvrtina gledajući formulu, a da nam beta bude zapravo ovo alfa. I onda će to biti jednako 1 plus tangens ovog prvog ugla, to će biti tangens od pi četvrtine, minus tangens drugog ugla, to je tangens alfa, kroz, a dole ćemo imati 1 plus tangens prvog, odnosno tangens pi četvrtine, puta tangens drugog, to će biti tangens alfa, zatvorimo zagradu, to je sada dalje jednako, 1 plus tangens alfa prepisujemo puta 1 plus i sad ovo sad malo da uprostimo. Ovde imamo tangens od pi četvrtine, mi znamo da je tangens ugla od pi četvrtine zapravo tangens ugla od 45 stepeni, a tangens ugla od 45 stepeni je jednak 1. Tako da svud ovde gde imamo pi četvrtina ćemo pisati 1, dakle to će biti 1 minus tangens alfa, a dole ćemo imati 1 plus, opet ovo tangens pi četvrtina ćemo menjati sa jedinicom puta tangens alfa. To je dalje jednako, 1 plus tangens alfa prepisujemo puta 1 plus 1 minus tangens alfa, a dole ćemo imati 1 plus, ovu jedinicu i tangens kad izmnožimo dobit će samo tangens alfa. I to treba dalje da bude jednako. Sad ovu jedinicu ovde možemo napišemo kao 1 kroz 1. Ajde da napravimo tu obliku razlomka i da dovedemo na zajednički sa ovim drugim razlomkom da bismo mogli da ih saberemo. Znači morat ćemo da proširimo ovde i prelac i menilac sa 1 plus tangens alfa. I onda će to dalje biti jednako, ajde pisat ću ovako u produžetku 1 plus tangens alfa što množi, sad smo ovde proširili, imat ćemo 1 tangens alfa gore i 1 plus tangens alfa dole plus 1 minus tangens alfa i ovde 1 plus tangens alfa. To možemo i na zajednički da dovedemo, dakle to će biti 1 plus tangens alfa prepišemo, a u drugoj zagradi imamo dole u imenjucu 1 plus tangens alfa, a gore imamo 1 plus tangens alfa plus 1 i minus tangens alfa. To je sada dalje jednako. Ovde možemo da skratimo ovo plus tangens alfa i minus tangens alfa i prvu zagradu prepisujemo, dakle imat ćemo 1 plus tangens alfa puta, a ovde nam ostaje gore samo ova jedinica i ova jedinica, 1 plus 1 to je 2, a dole imamo 1 plus tangens alfa. Sad zagradu i nema potrebe da pišem,
još možemo skratiti ovo 1 plus tangens alfa i 1 plus tangens alfa sa 1 plus tangens alfa, ostaće gore 1, dole 1 i zapravo ćemo dobiti da nam je ostala samo ova dvojka, ili da kažemo ostalo je 1 puta 2 kroz 1, a to će biti zapravo 2, a to je ništa drugo do desna strana naše jednakosti i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se sa novim lekcijama uskoro, pozdrav!